Dobro jutro, dobri ljudi. Nastavlja se proleće krajem februara u Srbiji. Divni dani, koliko vidim i prvih 7, 8, 10 dana marta najavljuju da će biti ovako po 15, 16, 20 stepeni. Kako to na vas utiče? Jeste li se prilagodili već ili ste onako ošamućeni malo jer ovo proleće je došlo pre vremena? Da li vas to motiviše, inspiriše, kao mene recimo? To su pitanja za ovo jutro. Da li kad ustaneš Srđe ovako rano i vidiš sunce, kažeš lakši će i lepši biti ovaj dan, sad mogu, šta hoćeš? Da, dobro jutro gledaoci, dobro jutro Mare. Jeste, recimo ustanem, pogledam sunce, obradujem se, pripremim decu, odemo vrtić, škola, gde kog treba, dođem ovde nasmejan, spreman da uđem i onda počinjem da se nerviram. Mm-hmm. Onda kreće da mi se javlja jedna alergija i zavist i ljubomora prema kolegi. A zašto? Evo sad ću da ti objasnim, Marko. Ja sam došao obučen, spreman za emisiju u jednoj laganoj prolećnoj varijanti, dukserica i tako, a ti si došao tako lepo sređen i onda su ove dobre naše žene koje služe da mi budemo vizualno društveno prihvatljivi. Bravo. U programu, jel tako, bar za kabel. Još što ako se režija kaže dovoljno raširi naše krupnjake, to onda radi posao. Što bi ti rekao, posao. Samo što šire samo na slike. Šire. Međutim, sad je već krenulo, Srđane, ne možeš takav, ne zbog sebe, nego pored Marka. Preveliki je kontrast, te ćeš takav. I onda su mi tražili košulju, morao sam da se presplačim. I shvatio sam, Mare, da taj tvoj, ti postaješ seks ikona ovde za ove preko, ne znam, 45. Za ove preko 45 plus, možda, možda. Ali da to već prerasta, razumeš, ja sad već moram da pratim i trendove, moram redovnije da se šišam. A osim što pratiš trendove, ti pratiš i neke komentare po YouTube-u, za razliku od mene. To je tek strašno, Mare. Molim te, Marko, da se oblačiš češće ovako, zbog nas obožavateljki. Dobro. Uzna kakvi sajtovi postoje s tvojim likom i delom. Ima sigurno svašta. Ti samo OnlyFans da otvoriš, pa kao pričaš, malo se polivaš rakijo, Mare. Rekoh ti ja da proleće inspiriše na različita razmišljanja. Imaš i evo, tamo vidite, vikendicu, kamericu, razumeš? Sve što treba. Zelenilo, trava. Juče ja... Da cepaš drva. Kao. Juče sam baš ja razmišljao u čemu... Kad ne cepaš ništa kad drva. Kad ne cepam ništa drugo, cepaj bar drva. Razumeš. Tako je, kosi travu. Biće zima. Biće. Razmišljam ja juče... Dok... kosiš travu kad nema to ko da vidi, moj Mare. Tako je. Nema veze, meni lepo. Ali lepo ti meni kad si sam. Fino. Ja kad sam sam i kad se znojim. Razgaćiš se, što razgaćiš. Se kaže, u svom dvorištu. Jel? Bravo. I bez gaća ako nekad... Tako je. Krešeš svoj panj, svoj ovaj trvo, to porezuješ. Juče sam ipak bio obučen normalno na ulici. Išao sam ceo dan u grad. Imao sam obaveza raznih. I kako je lep dan, meni je lakše onda i da funkcionišem i da radim i mnogo sam se dobro osjećao juče na ulici. Osim toga, moji su poslovi dinamični, viđam dosta ljudi, razgovaramo i tako. I bio sam kod naše prijateljice Srđane, hvala joj, isto divan razgovor smo imali. I onda kad sam sve to obavljao, šetao sam dosta kroz centar grada. I naravno, Beograd je u proleće čaroban grad, jel? I to tek kad kreće proleće, onda je lepota. Zašto? Jer dame se, Srđane, opuste. Pobacaju mantile, pobacaju bunde, bruseve, sevnu minjac i tesne meni, pantalone. Sad je meni jasno, ti si bojerisao po gradu juče. Ja sam zapravo juče, tako je, ja sam vizualni greš. Dobro, nisi... Srpica bojer. Dobro, nisi završio u nekoj crnoj hronici, Mare. Paparaco, lov. A ne, a druže, ne. Pa ja sam bezopasan. Sediš, piješ i gledaš krajičkom okom. Ja sam bezopasan. Perifernim vidom. Stavim ove moje džozle, pošto na suncu ne vidim ništa. Ne vidim ni ovako, od beline stalno nosim naočare. Međutim, to u proleći ima dobar efekat. Da, da. I za mene i za voliš one koji na me daljinu, vide. Što se kaže. Volim na daljinu. Nisi ulazio u gradski prevoz pa se češo. Ne, o, ne, nije to, nije to. Nego ovo je prosto uživanje u jednom lepom danu i među lepim ljudima. Znači, ipak si rešio da prekršiš celibat svoj i da daš šansu ženama, jel? Ne, onda ja razmišljam. Pretpostavljam, pričaš o ženama. O ženama, da, naravno, isključivo o okay, ženama. Dobro, ovo, lepi ljudi džabe se odnosi... Džabe se ti raduješ, prijatelj, ne, evo, ne, ne, kamerman ne. Se obrada, ovo, jel imam šansu, ništa, ne? Ništa, burazere, ništa. Sedi dvojka. Sve se odnosi pa na... Pa nije se on za tebe sređivo ovako. Sve se odnosi na žene, uglavnom plave.
Dobro, dobro, da, okej. Okay. I ima to sve svoje boje. Tako je. I onda ja juče razmišljam šta je što kaže Srđa to sa tim mojim celim blatom. A jeo si orahe? Jeo sam izgleda orahe, bademe, šta li, otkud znam, ili mi je sunce prosto udarilo u glavu. Međutim, došao sam do zaključka i naravno da ću odmah krivicu na tebe da svalim. Što na me vidi? Pa na koga ću drugo? Pa šta sam ja? Ja sam ko Srbija, čovjek. Svima sam kriv. Za sve sam ti ja kriv, jel? U redu, ajde, ajde, Srđane pederu, dobro bi. Evo, vičite mi, ajde, šta sam sad kriv, Marko, ajde. Razmišljaj, ali nisi sam u toj krivici. A u majku mu to je organizovani kriminal. Organizovani kriminal, naravno da s tobom u tome učestvuju i gledaoci naši, pokvareni, i ove gledateljke koje mi se ovde nabacuju, tako što svi kao, Mare, ja ću s tobom da budem, Mare, ja ću s tobom da ostanem. Srđa, naravno, koji svaki oženjen čovjek gura te u brak i tako dalje. Međutim, niko ovde da mi ponudi jedan ludi, pazi šta ćeš da... Aha, jedan dobro. Ludi, neobavezni, strastveni seks. Nije istina, evo čovjek ti nudi već pet puta, ti ništa ne. Opet se vraćamo na plave žene. Plave žene, dobro, plava žena, dobro. Ništa od toga, dakle, seks za jednu noć, gde su ta dobra stara vremena? Vidi ga, što bi sad bi ti? Ja želim da budem iskorišćen i ostavljen. Da plačeš noću sam. Neću ja plakat. Zašto je od sreće plakat? Aj, nek bude da je tako, ali plakat ću od sreće. Vidi ti njega, sredio se. Drugo druže. Tražim gospođicu Suzanu. Pa niko to ne nudi. Nisam video da neko to nudi. Pa ima, imaš na oglasima, mislim. Mora se plati, Mare, na fakturu. Znam, Srđane, ali ja radim na televiziji u poljoprivredi, nemam ja za to para. Uostalom, to kod nas nije legalno, a ti znaš da je meni legalitet najvažniji. Da je i legitimno i legalno, da. Pa šta bi ti, da dođe malo da se slika s tobom, ti daš razgibavaču i... Lepo si to objasnio. Jo, Mare, ja sam veliki fan. Ne bi ni ja bolje. Klik, skid. Druže moj, sastavi ti to u dve rečenice, ni ja bolje ne bih. Ding dong! Majke, dobro dan. Još, čika Mare, ne moraš da mi persiraš dušo. Ne, jesam stari 20-ta godina. E, da, i nemojte to. Samo da se slikam, moj tata vas redovno gleda. Da, da. Mnogo je to 20 godina mlađe, nemoj duže. Ja sam čovjek tradicionalista. Dobro, u redu. 20 godina, to je 25 godina. Ma mnogo je to razlike. Znači, koliko hoćeš? Idemo 35 plus. Plava žena 35 plus. Bez 35 plus. Ajde, ja sam ozbiljan čovek. Hoćeš razvedena, hoćeš... Nije mi važno, taj deo meni njen muž ne smeta. Ne, aha, može i da gleda. Ne mora da gleda, ne. Nek žmuri. Ja gledam. Dobro. Ne može onda, gleda. Pa što nisi rekao Mare, to doviđenje. Sad viš kad stigne poruka, ja ću Mare s tobom da imam neobuzani seks, a Radojko. A moja žena neće da gleda jer ne voli krv. Ne voli krv, tako je. Radojko, burazeru, to biće bolno, a ja volim da se mazim. Ne, ništa od tapo. Da, i eto vidite kako proleće, čoveku neke nove zaključke, prosto vidike otvori. Da. Razne vidike mi je juče otvorio prolećni dan, ali dođeš i do zaključaka, rekao, vidiš ti šta oni meni, da me gurnu u domaće nove, u novu svadbu, a ovo da mi neko ponudi... Ništa da testiraš, ne. Pa tako i parfem ti daju tester, onaj prvo da probaš pre nego što kupiš, da njušneš malo što tako se kaže. Tako je, druže, pa ja bi da njušnem. Da se omrsiš, ma vred ti je, vreme ti je, Mare, vreme ti je u tim jeste, godinama. 45 ako... imam u maju, druže, vreme, ta ova nevinost me ubi. Ima onih aplikacija za upoznavanje, ali tebi to ne treba, ti imaš emisiju ovde, tebi stižu ponude direktno u etar. E sad, najveći problem je što čim mi završimo emisiju, proći će i moja želja. Zatim, mada burazeru, danas je novi prolećni dan, ja opet idem u grad jer imam posla. Različitog nekog posla i po Novom Beogradu. Devojke, čuvajte se. Ne, ja pa rekao sam te, samo vizuelni grešnik. I kad stavim džozle, retko me ko prepoznaje. Ako još skineš i sako i kad staviš naočare... Mogu ja, Srđane, skinem i košulju, nego neću. Nemoj, Mare, molim te. Neću ovde zbog ljudi. Stvarno da ti kažem, posto si, pravi si Lazar Istovski. Dobro, ajmo sad. Molim te, od sada mi šalješ slike kad kreneš na posao, šta si obukao da znam koliko da se sređuje. Dobro, hoću. E, da, sad ono, dolazi, pa kako žene skidaju bruseve, tako i ja rolke. Druže, vreme je za košulje, majice i nešto malo tanje. Da, da, vidi koje je vreme, 20 stepeni, evo cveta, sve živo. E, sad, druže, moj seksualni... Ivana, kad krenu sada se javljaju prostitutke, jao... Imaćemo mi drugi deo emisije. Mare, ne plaćam, Mare, samo iz ljubavi. Samo da vam kažem.
kažem, ovo sam se ja sad otvorio, ali morat ćete i vi svi. U drugom delu emisije, da se otvori. Mada možemo i ovako da idemo zajedno s ovim političkim temama, da se razvodimo malo. Yes. Nemoj. Neću. I onda, to je onda zbogom erekcija. Juče sam pričao ja mom bratu Srđi, neke naše kolege, ne, držat ću se toga da ljudi se ne prepoznaju pa da im ne bude neprijatno. Kaži ko. Dakle, i prijatelji i drugari od ranije, jel, imali su svako svoj brak, muškarac i žena. Ti brakovi su se raspali, jedan pre 3 godine, drugi pre godinu i po dana. I posljednjih par mjeseci ti moji prijatelji su sad zajedno. Dakle, imaju... Aha, bili su drugari ranije. Bili su drugari pre tih brakova, imaju decu sa svojim partnerima, bivšim sad, i sad su njih dvoje u vezi. I sad ništa tu možda ne bi ni bilo iznenađenje, da mi negde ne znamo da su oni ranije se, što ti kaš, njušili, jeli, prepoznavali. Ne znamo sad da li je pre tih brakova nešto bilo, ali da je neka emocija postojala, jeste. I sad ja razmišljam, znači oni se tu jedno na drugo tajno lože sve vreme, iz nekih razloga nisu odmah bili zajedno, nego su prošli te faze u životu sa drugim partnerima, porodica, deca, i evo ih sad zajedno. I ja kontam, svako se od nas sigurno na nekoga tajno loži. Pa me zanima ovoga jutra da otkrijemo tajnu, ne morate joj vi da napišete ime, nego funkciju. Dakle, na koga se tajno ložite? Na neku prijateljicu, prijatelja, ženu prijatelja, mog, ženu prijatelja, na nekog muškarca, znači, muža vaše drugarice, ili, za vas malo bolesnije, na snajku, na svastiku, pa sve bliže, Bože me prosti, dalju rođaku, otkud znam ko šta voli. Znači, mora naravno, bude neko zabranjeno voće. Naravno, znači, mora da bude zabranjeno voće. Ne može bude nešto što je normalno. Nemam ništa protiv ni da se Srđan otvori, a kaže sad, na Mare da se loži. Pa Mare, veliki je red, gužva je kod tebe. Kod mene je već Radojko. Pa da, razumeš. A de je Radojko? Dakle, otvorite se pa napišite. Ili, na primjer, ne znam, nešto što vas je ložilo od uvek, možda je to... Zato što, šta su sve zabranjena voća? Kod nas u Srbiji to je dosta onako fleksibilno, kad je u pitanju zabranjeno voće. Dosta fleksibilni smo. Kod nas generalno zakon je fleksibilan, znači svake vrste. Znaš, šta god da kreneš, možeš to, kako ćemo da ga tumačimo. Jeste, pričali smo o tim odnosima sa kumicom, naročito na slavi. Da, pa nam je neko objasnio... Pa u kumo, tvoja riba mi najslađa. Da, da. Majke ti ga, perverzne to, i bolesne. Kume, ovo ti je posljednje slava kod nas. Ma što je najluđe, i kum se smije. I njemu zabavno. Kume, što si duhovit. Sad ono, swingerska svadba, slava. Znaš, ima tu malo tih poremećaja u nas Srba, ali nismo mi jedini. Uzimate li ovog čovjeka da ga delite sa komšilukom? Bravo, da ga šerujete. Dok vas alkohol ne rastavi. Bravo. To time sharing brakovi, znaš. Da, aj sad znamo, recimo, jel te muške idiotske misli da uvek imaš u glavi da budeš sa dve sestre. To verovatno si imao od kako si rođen. Pa nisam dobar s mojim sestrama. Da. Ne sa svojim čoveče, sa ženinom sestrom. Žena, njena sestra i ti. Ja vidim, Mare, da si ti krenuo ko Ilija Čvorović. Srđane, šta bi ti rekao da vidiš ovog čovjeka? Normalan voditelj jutarnjeg programa, on je težak perverznjak. Juče vojeriše po gradu. Snimljen po gradu. Sliko sam ga iz kola jer je bio brisan prosto. A ja s cviđama, a pojma nemaš da mi oči lutaju. Odmah ćemo da uključimo i Viber. Vidi, ja se sjećam, evo ti naš kolega, pokojni Nikola Simić. Njega kad pitaš kako ste tako mladoliki Nikola, uvijek je imao isti sine, samo na... Pa sad, kako, na devojke da misliš, ajde da tako kažem. Da, ko, znači. Samo na, jeste. I to je govorio, i eto, 80. I daleko je dogurao. A slušaj ovu perverziju. Ajde, imaš nešto, pročitaš pa ću... Ljudi se već uključuju ovde, pitanje zašto diskriminišeš nas smeđokose. Može i smeđokose, ajde. Može, ali... Mora popije dve rakije da vam da spusti kriterijum na smeđe, ne znam. Mora bre težak perverzak. Ofarbajte se, lakše vam je nego da objašnjavate. Jedi nekako brinet. Mada, šta ja lupetam? Daj šta daš. Ma, muško, samo daj muško, ovaj daj žensko. Da ti gledam, ne nudi niko do sad, Mare, interesantno. Ma, nema šanse, osim Radojka, dobro. A šta, mi smeđa, mi val, niko da kaže, evo, Mare, ja smeđo kosta. Da ti kažem, neće ni ponuditi.
Juče sam ja došao do tog zaključka. Ja, Mare, ti se zezaš, jao, ti ovo, ti nećeš da se ženiš. Neću! A onda razmišljam, pa ovo drugo niko i ne nudi. Slušaj, evo. Slušaj. O nomad letim iz Ciriha za Ženevu. Dobro. Kratak je let. A ono sa stjuardesom? A ne, izvini. Zaboravio sam. Sa pilotom. Kratak. Ovaj, kako se zove. I pored mene sedi gospodin, pričljiv je, Nemac iz Berlina, reče da je. Reditelj po zanimanju, pa recimo 20 godina stariji od nas. I ovaj, pričljiv i sad do meni objašnjava razlog njegove posete. U mladosti je bio sa nekom devojkom i život ih je razdvojio, njeni roditelji, ono Romeo i Julija priča, nisu hteli. Rastali su se, ona se udala, deca, sve, živi sa mužem s kojim je kao razvedena. Oni su se našli preko Facebooka posle 1000 lijeta, on je isto razveden i kaže sad, ja sam pisao, ono, bio u kontaktu s njom, kaže, taj njen muž, on je gradonačelnik tog sela, mesta u Švajcarskoj, to je na ono, granici sa Francuskom, i kaže, on me pozvao, njen muž, i kaže, znaš, kaže, ona je divna žena, ona zaslužuje da bude srećna, ajde da je iznenadimo, dođi, i sad ja ovako gledam, čekaj, njen muž te pozvao, da, ali oni nisu, on ima devojku, nisu ni oni, oni žive zajedno zbog ugleda u selu, možeš misliti ugled u selu kad ti, znaš, ovej... Sve moram ti priznam, za mene je to malo previše. I, čekaj, slušaj, malo mi je previše stani, to. Stani, nisu sad... Sve ima se druži s bivšom ženom, stani, ili s bivšim mužem. Ne, znači, on zove njega dobro da dođe, i kaže, vidi, vi spavajte u istoj sobi, meni to ne smeta, samo nemojte po ovom mestu gde sam ja gradonačelnik da se držite za ruke i ljubakate zbog ljudi, ali vi to je u sljedećem mestu. I kaže, ja idem u dogovoru sa njim da iznenadimo nju. Meni je to bilo isto kao al vera, ali eto, ima i takvi, jel, stvar je dogovora. Pa dakle, stvar je dogovora, da. Naravno, pričali smo pre neki dan, to treba da se, mora se bude u dobrim odnosima, ti hteo, ne hteo, mora se bude u dobrim odnosima. Pazi, dosta je neobična Živimo situacija. U 21. veku, jel, i mora to da se, naravno, da mora da... Znaš, ovaj gleda kao, ne, one, super, kao mi smo tu kao stariji, smo ljudi, pa po Bogu. I ja sa svojom bivšom suprugom dosta dobro sarađujem u poslednje vreme i, naravno, sve na radost naše ćerke. Međutim, druže moj, baš da joj idem u svatove, glupo bi mi bilo nešto... Ja sam ti naveo primjer šta sam... Ako voliš da gledaš kao gradonačelnik, ne, mislim... Ne, čak nije on, ne. Jer on je njima rekao, nemojte se ljubakati tamo po gradu da vas vide. Budite ovdje kod mene, ja ću malo da vojerišem. Gdje su kamere postavljene? Ne, vidi, nije mi delovalo kao neka ta vrsta perverzije. Naravno, ja sam bio prilično zblan. Jasno ti je da... Okej, kao vidi sa čovjek mi objašnjava, vidim da je... Ali on mi je razbio malo predrasud u to, kaže, Nemci su hladni. Sve o čovjek kod mene je krenuo da priča. Znači, pomislio bi da je iz Čačka, onako. Sav je, ono, bucko jedan s bradom. Gde si jebao tebe, znaš? Šta ima, evo? Znaš, idem ovo... To je tako jedna glupava predrasuda, da su neki drugi ljudi hladni i ne znam šta, a mi smo kao... Ali dobro, to je zato što smo mi vreli, srđane. Pa onda nam je to delo... Ti pogotovo, ti si odanak. Ajde da vidimo šta kažu ljudi za ovaj prvi deo. Pa kažu. Mare mnogo zagoreo. Evo, Ivana ti kaže. Nije Mare zagoreo, Mare u celibatu, Mare tantrički to obavlja. Pa nije to Mare tu problem, nego ovaj... Pa pogledajte. Proleće je, za Boga. E, Mare, sad si me razočarao kad si rekao plave žene, a ja te noća sanjala, Nataša, draga, izvini, šta da radimo? E, Mare, nemoj odmah, nemoj bre da si isključi, bre, Mare. Au, bre. Druže, pa ne, pa meni je jedno. I rakiju prodaješ? Da ti? E, onda neću, e, ako... Ne. Čekaj ti. Pa tu ja ubeđujem ljude. Sanjala te žena. Čuti, ko zna kako, možda imala noćne more, a ne sme da prizna. Idemo dalje. Nećemo sad politiku, rekli smo, ajmo malo kad smo krenuli sa ovim temama prolećnim na početku. Mare, nisu žene plave, evo ih, pobuna crnih žena, nisu žene plave, to bi značilo da ih je neko plavio. Mogu biti samo plavuše poput Marilyn Monroe. Dobro, plavuše, ajde, plavuše. Ako je to važno, okej. Evo. Plava žena, kljukana dinastija, moje Mare, op, op, trt, trt. Kaže Gonzo, evo, ja se potajno ložim na jednog voditelja jutarnjeg programa, Srki, ne gledam u tebe.
Šta ima u njega? Mare, gled, izvoli. On je oženjen čovek. Pa tebe, čoveče, ti kad uključiš ono na najjače, ti i mušku, žensku, sve se privlači. Ide sve. Ti bi ovog Nemca u avionu... A, ide sve što ljudsko, čekaj, nije mi strano. Čekaj, stižem. Imam 35 plus, imam i muža, ali nisam plavuša. Joj, Dijana, još ima neku fotografiju sa mnom od pre 10, 12 godina. Šta ti, dečko, radi? Kaže, Nataša, nije noćna mora, jako lep san, mare. Dobro, ništa, pa da razmislimo o toj crnoj kosi. Pa je ovo, mi smo bre... da vas dvojica znate koliko ste slatki kad su teme nepolitične. Nikad više ne bi pričali o politici. Suze mi idu. Podrška Maretu, to se nekad zvalo vrbopuc. Da, vrbopuc. Ja sam sad u tom jednom novom dobu. Ovo je neka vrsta drugog teenage doba. Sad, ja sam, ti sad, druže, dođem kao teenager s iskustvom. Teenager 2.0. Pravi, da, da, update-ovana varijanta i to je sad... sad električni to... trotinet i dobroveče komšinice. Kupio sam ćeri za rođendan onaj hoverboard. Aha, da, da. I ovaj... Gledaj da ne staneš ja, na to. Rekao ja da na ovo stanem, ali zamisli me stanem na to. Lepdiš. Idem kroz grad, kao ovi carevi što voze ove trotinete. Šta gledate vi što vozite trotinete? Hoćete glavu da izgubite? No, oni idu, voze svoju priču. Gledam juče malo i saobraćaj, druže, ništa nije regulisano. Još da počneš rolere da voziš po gradu. I da obučemo ono, neke uske neke... Da, šta je najteže kod vožnje rolera? Da priznaš da si gej. Da si gej, jeste. Gde ću ja, da ja ne volim te stvari, bre. Zamisli sad da padnem u ovim godinama, druže. Menjaju se kriterije. I vidiš, ja nikad recimo ne bi imao tu varijantu druge mladosti da ja sad uzmem sa svojih 45 godina i da recimo vozim taj hoverboard. Čekaj, moraš znaš gde su ti limiti, pašćeš, ako nisi, povredit ćeš tako kuk. Je, tako je. To što ti osjećaš mlado, možda je, tako ali je. Kuk je od 45 godina, čoveče. Lagano, hajmo dalje. Ženina sestra, evo ga, Ante priznaje... Znao sam. Ženinu sestru. Ženina sestra. Ako, druže, meni je to skroz jasno. Da, to je, tako reći, tu u familiji. A to je... Ko za rezervne delove. Ima tu neka bolest. I nešto... Pričao sam ja sa ljudima koji su sličnih tih... Još ako liči malo, znaš, to je tek bolesno. I pitao sam... Šta si tražio, kao... Kad smo mi manijaci razmenjivali međusobna iskustva, pa kaže, jeste, druže, znaš zašto? Pa kaže, podsjeća me na moju ženu dosta i to mi je nešto kao... A i zna mi ženu, neće sigurno da kaže. Za nju je veći blam, znaš, kao... Pa mi imamo jednog zajedničkog drugara koji ima te situacije. A, da, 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 da. Pa sad... Oni bolesni. Sad treba da objasni, jel? I to je... I znaš koliko tih slučajeva znam... Kao, brate, napusam ribu i kao, kad sam vidio sestru, znaš kako je... Jel vidiš da nije, da nije samo, kako zove ovaj malo prelud, ili još ne, neki ljudi kao ja... Ne, zato ćemo mi da propadnem. Pa zato mi izumiremo, druže. Maložim se na sve što nema brkove, kaže Branko. Kaže Milena, našla sam vam prvu zamerku posle ovoliko godina. Ajde. Tek prvu. Priča tog Nemca je top, a vi malo liberalnije gledajte na svet. Super ste. Milena, ja sam samo ispričao šta sam doživeo. Bio sam šokiran jer sam tad imao, ono, koliko to je, 2011. godine bilo. I za mene je bilo novo da tako dođe neko ispričati. Ali ne, nemam ništa. Vi znate, ili Milena se za... Mare gleda liberalno, on je tek liberalno. Ja, tako je. Ja sam, ako treba gledaocima razgibavanja da objašnjam svoje liberalne stavove, stvarno nema potrebe. Međutim, ja moram da priznam da ja volim i cenim i poštujem neke stvari iz naše tradicije. Ja sam nekako liberalni tradicionalista. Eto, tako nekako. Ovaj, i ja vidim da to jedno s drugim ide. Naravno da nemam ništa protiv, pa ljudi, ono, bivša žena, bivši muž, zajedno na rođendane, dece, ovo, ono, druže se ljudi. Nemam ja s tim ništa protiv. Vidi, ako je mir i harmonija, ako su se ljudi dogovorili, ti sad napraviš neki dogovor, vidi, meni ovo ne prija, nije za mene, a super, ja vas gledam sa strane. E, taj deo je važan. Meni to možda, ja tako možda ne bih, ali ne osuđujem što neko drugi. Tako je, ženu i kola ne dam nikom, ali ima ljudi koji su to singerišu. Nego ja neću vas ovde sad da foliram, vi ste dugo uz našu emisiju, ja vama govorim svoje lične stavove. Ako toliko kenjaš protiv žena i braka da ćeš se zaljubiš, da ćeš postaneš ono hippie fazon, ali dobro, nadam se, vidjet ćemo. Baš je zanimljivo ovaj moj kolega Srđa. Pa ti, znači,
aj neću, ne, obećao sam ne da neću da hulim po braku, obećao sam i evo neću. Kaže ovako, Mikula iz Valjevama, kakav Nemac, to je neka naša jajara, predstavlja se samo kao strana. Tako je. Sumnjaju sve ljudi. Evo vidiš, Verice, vi spadate među one ljude o kojima smo pričali na početku ove epizode. Pozdrav momci, super ste. Mare se juče tako skockao da mi dođe ponovo da se venčam kako bi mi bio kum. Hoće Mare da bude kum, ako me budete zvali, hoće. A ne trčite s tim venčanjima, aman zaman. E, da, da, prvo morate. Pa šta je vama svima? Pa niste vi, evo, što bi rekla moja pokojna baba Mira, mladoletni bre. Da sto tinejdžeri, ja bih rekao, polako, djeco, staj brak. Ali ozbiljni ljudi, Mare, hoće opet da se venčaju. Ko te bre plaća, Soroš, da uništavaš ovu zemlju, da govoriš protiv braka? Viš da nas nema, kako? Ovde su tradicionalni ljudi, neće bez braka prave decu, decu neće priznaju. Dobro, ne, ne, ništa protiv, sve u redu. Znaš ti, nisam ni ja svu decu priznao, pa šta sad? I to što kažeš, sad će opet da se se nađu, ovaj, nije priznao da, e, stvarno se sprdate sa jezivim stvarima. Najviše volim takve gledalce. Retki su. Uglavnom nam je inteligentna publika. Evo, Ana kaže, Ljilja Smajlović se loži na Vojislava Koštunicu. Oh, Ljiljo. Jao, Ljilja Smajlović da se loži na nekoga, to je... Pa misli taj ali raz. Može da bude, može da bude i to. Može, dajte i te primere. Šta mislite, ko se na koga loži iz našeg društveno-političkog javnog života? Može i ta varijanta. Mare i Čeda, jedini preostali liberali. Pa šta? Sve sam probao. Sve. I sve je sranje. I jeftino je. I šta? Ako vam je žena hladna kao plastika, probajte koliko je vruća svastika. Šta ako je? Počeo rat. Ako vam je žena hladna kao plastika, probajte koliko je vruća svastika. U, ovo je ko reklama. I jeste reklama. Željko... Svastika.com. Željko Luci. Svastika.com, da. Ali ne idite tamo nacisti. Nema to veze s tom svastikom. Ovo je ženina sestra. Dobre, Dragana. Ajmo dalje. Srđene, to... Da, ne mogu. Dobre, Dragana. Da, ne lizim, to mi uđeš u... Biće Odir, čekajte da u drugom delu ćemo, ajde malo i Odir, ako moramo politiku. Marko, ja nisam plava, ali sam džinđer. 176, 60 kg. Tu smo godište. Što bi se reklo, baba devojka. Nisam udavana. Inače, cepam drva, kosim travu, orezujem ruže i voće, gajim cveće i nudim ti da ti pomognem na ranču. Pa posle posla možda bude svašta. Šifra, Sombor. Ej! Poljoprivrednica, koleginica. Riđokosa iz Sombora. Poljoprivrednica, koleginica. Imamo fotografiju. Ništa... Da joj tražimo album Leto 23. ili šta? Jeste, ali samo morske slike. Poslednja dva dana leto. Za poslednja dva dana, da. Srki, priznaj da te nema zvao u akciju. Da, i Slobodane, hvala. Ja nisam to rekao. Mentalno razgibavanje ne preporučuje se mlađim od 18 godina. Pa ja ne rekao, Srđane, da sklonimo decu. A ne, to sam juče rekao. Ne. A tema došla danas. A poraslo dete, samostalilo se. Mislim, sad je kasno da sklanjate decu. Ne, najgore smo reći. Otkrili smo deci kako deca nastaju. Mare, mare, što proleće postiče kreaciju. Uzburkaju se hormoni. Samo se čuvaj da te ne snimaju. Pa nek me i snimaju, šta ima veze, ništa ja ne radim nepropisno, ne, što se kaže. Samo je bitno da ne omaneš na tom snimku. Ne. No, bitno je da snimak bude... Neću to da snimam. Grandiozno. Taman posla. Nećeš ti, ali služba. A, služba? Nikad ne znaš. Misliš da su mi nešto, a? Sad ćemo da pustimo snimak ovog, a i onda puste ti ono, Ron Jeremy. A ja, druže, posle pauze. Muk u studiju. A, usu. Evo, ja bih volao da vidim ovog čoveka u Srpskoj naprednoj stranci. Takav talenac. Takav talenac. Kakvi ja to nisam video. To si rađao ni od Roka Sifredija, bilo ovako. Stepanović ustane, počne da aplaudira i on iz Oza. A i na snimku se čuje tako. I na snimku je aplauz. Jo, vidite, njemu aplaudiraju. I Sosa i Marić. A, Mare. Ubate te u špicu, čoveče. A ja, druže. Promotivni spot. Svašta bi rekao. Jeste jutro svi afričku šljivu doručkovali, pita Zlaja. Afričku šljivu? Ma jok. Bajatović. Sad će domaće šljive, druže, vidi koje je vreme. Bajatović i Zaharova. A, može da bude. Može da bude. A da Tivica je kupovao prosluče, sećaš se? Jeste. Jeste. Evo ti za...
to na Vučića da pišemo ko se loži, loži se pola Srbije. Šta ima da pišemo ko se na njega loži? Njemu nude ovako, bacaju se ispred njega. Bacaju, da. Nemoj, zapakuj mi za ponedu. Mare, pa izgleda da su i plavuše 35+, isto tradicionalne. Nema ništa, samo razuzdani seks, mora dejt, veza, pa tek onda seks, teško tebi. Kakav dejt? Pa ka? Pa nema vremena, imam posla. Nema vremena da se predstavi. Pa jedno stignem kuće, se presvučem, juče sam ručao s nogu. Kakav dejt? Nemam... Evo, Veselin kaže, volim crne, smeđe, riđe, a može i šta na iđe. Dobar. Ništa to, muž, drugaricin, drugar, mog, dečka i tako te stvari. Oni su mi automatski kao braća. Dobro, ali kad već pitate, drugaricin, mlađi brat. Eto, nije bliska drugarica, lepko, lutka, kaže Tanja. Jel ima, i onda imate to, kad drugarica dođe, ona kaže, još to ova ima dobrog brata, ej. To je to, na to sam mislio. A sad kao, kako ćemo, pa to je njen brat. Pa što vas briga, to je brat vaše drugarice. Nije vam ništa u familiju. Ako je dečko sladak, navalite Tanja. Navali... Predraže. Šta kaže Predrag? Ne, nego znaš kao, ako je dečko slavio... Evo Tanja, Tanja piše. Tanja, nije, evo Jelena kaže... Nije onaj moj Radojko. Mare, ja ne želim da se udajem i pusicu ti šaljem. Dobro, tako, brate, tako. Gde, koji broj? Jel ostavila neko sanduče, neko papirče? Da ubacim u njeno sanduče. Stvarno, bre, ja sam lakše razumeo izveštaj Odira nego tebe, majke. Pa, eto, polako, Srđane, dolazimo do zaključka. Šta je tu problem? Vratim mi politiku. Ložim se na fantomskog birača prijavljenog na mojoj adresi. Ušto je dobar frajer. E, tu možeš da zamišljaš šta god hoćeš. E, da, jeste... Idemo da vidimo još šta vi kažete, koliko je to, već smo pred reklame. Da li je moguće? Pozdrav, potrebna nam je mala pomoć. U blizini kuće u kojoj živimo na 50 metara, A1 na privatnoj parceli počeo da postavlja repetitor. Napisali peticiju da se gradnja obustavi, podneli na više mesta. U samoj blizini živi 20 male dece. Da li je vaša televizija voljna da izvesti o tom našem problemu? Inače, mesto je Stepojevac, a repetitor je na 200 metara od centra. I sad je Rade tu ostavio svoj kontakt, telefon. Rade, vi pišite našim kolegama iz Probudi se, to vam je najbolji put. Bravo, da. I... Oni imaju reportere, mi imamo, ali imaju... Stepojevac je tebi na putu ka Dragincu, je li tako? Ne, to je Tekeriš. Nije, to je Tekeriš, Stepojevac je na drugu stranu. Da. Tako da, ovaj, evo, sigurno da će neko od kolega to čuti, ali vi možete da napišete mail našim kolegama i oni pošalju... Stepojevac je dole, da. Daj da pomognemo šta može, mislim, mi nemamo tu moć. Mi nemamo, tako je, mi nemamo našu ekipu koja radi na terenu, mi ovde sve sami radimo, mi ova šakavuci, batina. Bukvalno sve sami, Mare, gleda se ogrebe za neki snošno i da i to ne radi sam. Sve, da i to ne moram sam, sve, tako je. Nama, mi ovde sve imamo i zato i ne izlazimo iz studija. Šta ćemo na terenu? Radio sam ja na terenu, jeo sam ja taj lebac. Ajmo dalje. Šta kažeš, šta si našao? Ma, strašno. Ajde, ako može, ne može, jel? Pa ne može. Dobro. Jo. A što sa Ruškom Jakić? Kaže, Mare, probaj sa Ruškom Jakić. Što sa Ruškom Jakić? Pa žena u ozbiljnim godinama, bre. Preozbiljnim. Uzela i od sljedećeg života. Ja nešto tu nisam, kako bi ti rekao, kod mene su... Izvirljiv. Ne, nego malo sam tradicionalni tu. To sad ja te lazaristovski fore ne pravim, ali ne idem ni ka Ruški Jakić. E, vidi, gledao sam Mick Jagger, koliko ima 8 banki, džuska u diskoteci, sad skoro oko njega 6 prelepih, pomislio bi čovjek unučica. A vidi šta je, da. Vidi šta je zaključio. Unknown dobri. Dobro. Mare, ja mislio ti normalan, na ti derpe. Što mi vičete, Marko Pederu? Zašto Marko Pederu? I kako si, aj kaži, ljubite, brat, kako si stigao do tog zaključka? Ti stvarno misliš da sam ja na toj strani da bi ja to krio? Da je Mare rođen za budžu. Nije, Mare bi ti bio ko Elton John. Sigurno, bolelo bi me uvo. Elton John je ono, baš, oći dudari ako ga iznerviraš. Nego, ako mu diraš partnera. Tako, on je oženjen. Jeste. Ali ja, druže moj, nemam te afinitete. Vidiš da sam izbirljivi sa ženama. Kaže, Branko, postoji posebna kategorija u filmovima. Maćeha.
Maćeha. Ja kakve sam sreće. Moj mator je bio ženio komšiju. Da. Maćeha. To je ko onaj vic. Maćeha, može i snajka. Mislim, to vam dođe negde na isto. Češete se o familiju. Mama, jel smijem da idem napolje? Dečko, sto put sam ti rekao, to što se ja zabavljam s tvojim ocem ne znači da možda me zoveš mama. Pa kako da vas zovem? Zove me Čika Branko. Evo ga, čitam. Zar nisam zaslužio toliko? Jesi, zaslužila si, evo čitam sve. Dobro jutro, dobri ljudi, samo to je odrad. Danas, pozdrav društva, najbolji ste. Evo što se tiče teme i voleo bih baš javno da pročitate i moje ime. I ime cure na koju se tajno loži. Pa neće biti tajno ako pročitamo, ne znam, toga si svestan, jel? Pa jeste, da li da... Čeka, on traži da pročitam. On traži da pročitam. Pokreni lavinu, Mare, sad te briga. Ako gleda cura, sad će... Ja svoje izvore štitim, ali ti gleda sam. S mužem, najbolji. Pozdrav, dakle. Voleo bih baš javno da pročitate i moje ime. Miloš Matić, dakle. I ime cure na koju se tajno ložim, a to je Stošić Žaklina. Skroz luda riba i slobodno pročitajte sve od A do Š, unapred se zahvaljujem, kaže Mare, pa daj pročitaj moju poruku, nemoj da si kvaran toliko koliko vas pratim, zar nisam zaslužio. U razeru. Žaklina, Miloše, ako se desi, Čika Mare je spreman da bude kum. Kaže, od A do Š, a nema Š u Žaklina. Nema, od do Ž. Do Ž, sve smo odlično, pa evo, rešeno. Eto, rešili smo ti. Neke sa imate naš blagoslov. Pošto vidim da si ovdje s čerkicom, možda si razveden, pa ono, možda je to neka ljubav iz detinjstva, moj prijatelju. Znaš, ima i toga. Rekoh vam kako su se ovi moji drugari ponovo, odnosno tek sad našli, u zrelim godinama. Kaže jedan Darko, u takvom sam trenutku da se sad ložim samo na drva. Šta je, izvini, da sam... Počera! Ne, Gile mi javlja da je reklame. Pusti Gile, ma Gile, bre. Kaže, u takvom sam trenutku da se sad ložim samo na drva. Sličan je situacija. Dobro, vidi Mare, ti imaš ovdje, samo poneseš ovaj laptop kući i... I redom. Dopisaš. Ništa tamo, pišite Mariji, pišite na Instagram, Marija ti proberi. Marija će morati da deli one brojeve ko u prodavnici ili u, Bože me oprosti, penzionom. Tako je. Koji ste vi? Ja sam 84, ovo odšlo se prošeta 116. Marija, moja koleginica, će da vidi to i da probere slike slobodnijeg sadržaja. I ostale ponude. Sad kad počne da pljušti u inbox, Mare. Nekad sam, vidiš, druže moj, nekad u ovoj emisiji, kad su me nekad ovdje također ženili, ali to je bilo pre mog prvog braka, tad sam tražio, druže, kola, stan, kuću, sve živo. Sad, ništa mi ne treba. Kaže jedna Ana, kafu prosuh od smeha. Mare na snimku, letovanje 24. On na jahtici nekoj, s jedne strane Suzana Mančić, sa druge Severina. To preklama da se nikada ne oženi. To je kategorija za Čika Mareta, nego šta? Idemo na pauzu. I srećni dobitnik je. I ovako je Severina sad sama, tužna, posle svega što je se dešava u privatnom životu. Eto. Ne znam šta radi Suzi. Idemo na pauzu i da li uopšte u drugom delu da počinjemo nešto politično? Pa ja sam Suzar Mančić, zar me ne prepoznati? Pa nemojte, dobrodošlo. Hvala. Ajmo dakle pauza i u drugom delu vidjet ćemo da li da ulažimo u politiku. Mare da popije brom i evo nastavljamo. Nastavljamo dalje sa ovim seksi razgibavanjem ovoga jutra. Stižu vaše poruke sa svih strana. Rekao smo da je napolju proleće i ono se nastavlja. Rano je stiglo. Pa onda i kakve su naše reakcije na to proleće. Čak, druže moj, moram da ti priznam da mi je juče dan toliko bio lep i ako sam ceo dan radio, da i uveče kad sam kod kuće došao i uzeo da platim račune i poreze za prethodni mjesec, čak ni to mi nije pokvarilo raspoloženje, iako je prilično šokantno Mare gledati to u aplikaciji. Kako odlazi novac? Gde je naša plata? Za te pare. Ja kod Šolaka, kud mi se dede ženo liči? Pa evo, imaš za obnovu trga Nikole Pašića i sad za formiranje gradske vlasti ti uzimam. Au, ko će vas namiriti? I na benzin 2 dinara ide gore. I da. Sad se i to plaća. I to se plaća. Ali ne brinite, da, sve ide svojim tokom. Tako da, eto, čak ni to plaćanje računa, niti to što sam, recimo, video potpuno dve različite vesti o tome kakav je izveštaj ODIR-a.
potpuno dve različite vesti. Od izveštaja odira, mozak mi eksplodira, znači ne možeš da uvatiš. I sad ću da vam, da vas pitam. Gde god kreneš. A da li si ti video, moj druže, da na jednoj strani kažu dobri ljudi iz Kurira, što je babi Milo, to joj se i snilo. Šolakovi stručnjaci, stručnjaci pod naravno znacima navoda, izmislili izbornu krađu u izveštaju ODIR u kome je i zvanično nema. Znači, krađe nije bilo. Znači, trka je regularna. E sad, da potvrdim tu vest, nije samo na Kuriru, to je na Informeru još luđe. ODIR oduvo Đilasovce, Šolakovce. Evo na pokojnom B92, recimo. Stavljena je tačka. Izbori u Srbiji su bili regularni. Jasno se vidi iz izveštaja ODIR-a u koji je B92 imao uvid. To piše na B92. I ti sad kažeš, dobro, evo vidiš, piše, ljudi Europa su... Europa kaže odlično da je volja naroda ispoštovana. Tako da je volja naroda ispoštovana. I onda odeš na tajkunske medije i nađeš šta. ODIR potvrdio, u Srbiji se desila izborna krađa, vlast nije objasnila masovne migracije birača. Ja imam jedino objašnjenje da je u ODIR-u cepanje kao kod Nestorovića. Jeste. I mi kod... glas iz ODIR-a. Iz ODIR-a, i... da. Ja sam naravno pročitao taj izveštaj. Međutim, to je onako pisano jednim birokratskim rečnikom u kom mi manje više ništa specijalno ne možemo da zaključimo. Jedino ne znam kako su ovi zaključili da je sve regularno, jer tu ima i nekih stvari o kojima se jasno priča, dakle navodi o brojnim preminulim osobama koji ostaju u registru, tvrdnje o masovnoj migraciji birača, što je značajno nagrizlo poverenje javnosti u tačnost biračkog spiska. Ovo ograničeno poverenje je dodatno pogoršano nedostatkom sveobuhvatnog odgovora vlasti na ove zabrinutosti. I uopšte vidite po načinu kako se piše tekst da je to onako, kažem, birokratski rečnik iz kog ti ne možeš mnogo toga da zaključiš, kao recimo iz one rezolucije Evropskog parlamenta. Pretpostavljam da će slično biti i rezolucija Evropske komisije. Kako će ovo sad da se implementira ovde? Šta će da bude? Ovi... Mi sad čekamo da vidimo... Će da dođe neki tumač, da nam protumači. Ovo je kao da je... Ja mislim da je značajno, odnosno ključno, od ključnog značaja, šta će Evropska komisija da kaže, jer to je vlada Evropske unije i oni na kraju neke preporuke koje budu doneli. Ako bude ovakav izveštaj da može da, tumači i jeste i nije... Da, ovo krivo pa na ćoše možeš da tumačiš kako hoćeš. I naravno da su i odmah iskoristili priliku da kad ne, ne. Ja sam razumeo da izveštaj kaže da je bilo. Jeste. Muđko si. Jeste. Jesi muđko? Pa, ali nisam ja muđko ako ovi što muđko. Ja sam muđko u skladu sa zakonom. Pa, onda sada da vidimo to rastegnuto tumačenje zakona. Naravno, kaže, vlasti treba da preduzmu mere da spreče zloupotrebu položaja i državnih resursa, a na bilo koje kršenje treba proaktivno rešavati kroz proporcionalne i odvraćajuće sankcije. Eto. Vidjet ćemo koji će biti krajnji rezultat svih ovih izveštaja i rezolucija i šta će to konkretno za nas da znači koji ovde živimo. Ajmo, Srđo, šta si našao, da se mi manem ODIR-a, nego da vidimo ovoga jutra da, šta ovaj ja bih, seksi narod misli. Jeste, evo Narcis kaže, ako ćerka nema mašte, bit će pip i kod tašte. Da. Eto. Tašta znači to, bato. Dobro. Narcis, ali vidiš. Dobro. Bitno da je u familiju, u krugu. Da ti kažem, sećam se ja i dok smo mlađi bili, pa za jednu taštu našeg jednog drugara, svi smo bili u fazonu, ovo burazeru, ali ti je tašta. Tašta, druže, izgledala ono ko naša drugarica iz škole. Dobro, Mare, ja se... Ima i toga. Ja ću samo mlada žena, mudro čutati, pa da. Da, jedna moja drugarica iz osnovne škole, Keva. Svi smo se kao dečaci na nju ložili. Svi. Kad dođe na roditeljski, svi trčimo na roditeljski. Pa u WC. Maretov date. Dve rakice, skidanje i štoperica na 15 minuta. Ne znam da li je 15 previše, ali... Majko, Mare, ono, idemo na reklame posle... Gile. Gile. Pušta reklame, Gile, burazeru. Gile radi prenos. Sa šest kamera. Iz kuhinje. Gile, pusti kran, daj me krupno. Gile, daj me što krupnije. Gile. Za razliku od televizije, ovde me daj što krupnije, druže. Da, da. Nema, imaš i tehničara koji ono ispada HDMI, vraća to... sve. Tonac podešava. Idem u pit stop. Ne? Dobro. Mare, super si, čak si, pa čak si seksi. Ej, sad.
Malo je takvih sposobnih da te nasmeju svakoj prilici, a ponekad i neprilici. Hvala, Gordana. Hvala, Slobodane, kada jutro ste najjači od kad postojite. Eto, vidite, znao sam da će da vam se svidi ova tema. Ej, pa znam ja, naše gledaoce. Jedan moj komšija se loži samo na kazan od rakije. 360 dana peče rakiju, od toga je 350 pijan. To nije dobro, druže, nikako. Znate li kako se... Ne mogu ovo. Idemo dalje. Suzana Mančić, aha, znamo šta već radi, dobro, to ono njeno, jel? Orošavanje. Nemojte politiku, super je tema, odložila sam sve poslove da se ismejem sa vama. Mare, jasna ti je moja prethodna poruka. Aha, da su, to je Nataša za koju sam rekao da kad me sanjala vjerojatno noćne more, kaže nije. Ne odustaje? Nije. Nataša, vidi, nema to, ili su noćne more ili vlažni snovi, trećeg nema. Ne pije razgibavaču lepa, nego uporna. Znaš. Tako je. Hvala ti, Bato. Kaže Nima, dobro jutro, divan dan vam želim. A vi, Mare, dok ne skinete taj strašni sako, i do sada su vam svi sakoji blagorečeno užasni, tako da od žena za vezu bez obaveza i prijateljskog seksa nema ništa, Mare. Veliki pozdrav za vas i Srđana, žena. A kako se zove, gospođa? Mima. Mima. A ne Karadžić, no Mima. I šta kaže? Ajde, molim te, samo prvu rečenicu pročitaj. Šta dobro kaže? Jutro, divan dan vam želim. Mm-hmm. Vi, Mare, dok ne skinete taj strašni dobro, sako... Dobro, otkad smo mi na vi? Sako vam uvodi persiranje, ja bih rekao. Kad skineš sako, bit ćete na ti. Ma je, neću da skinem sako. Ja isto mislim da ti je bolje bez sakoa, iskreno. Kako bre bez sakoa? Pa tako deluješ malo, više si u čovečijem fazonu. Ovo sa, ko samo košulja, malo si... Dobroveče. ne mora. Ne. Nek ostane taj novi, nek zamišljaju. Ja se hvalim time. Nisam ja metroseksualac, druže. Eto, viš, tu sam recimo tradicionalan. Takav metro, imamo jednu stanicu. Seksualac, mislim, to je ono. To. Znaš, oni što brinu. I ti imaš jednu stanicu ko metro. Dobro. Kad bude na svakih 500 metara, javi se. Evo kaže, Mare, Suzi uživa u vikendici u Velikoj Moštanici. Bo šalim se, kakva Suzi. Vas dvojica danas nemojte da izlazite na ulicu, o kući da ne pričamo. Do sutra, da se malo smiri situacija, spavajte u studiju. A ja mogu, što? A Srđa nije ništa se ogrešio. Nije. On čovjek nije ništa od toga rekao. Šta, ja sam ništa. Ovdje kad premotate ko Marić, samo ono primao udarce, slušao Maretove perverzije. Dobro jutro, divan dan vam želim, a vi, a to si malo prečitao, tako je. Da. Jel možeš da se pročita kad te tako slatko zasmjelo? Mare, da je sreće da te Elton John... Zašto Elton John? Pa zašto to, ne da? I smeje se i on crče od smeje. A šta je tu meni bio? Šta bi meni bila sreća? Možda misli zašto je čovjek bogat, jel? Pa uspešan, pa zvezda. Ali meni to, rekao sam, nije, ništa... Mare, ako ne, bez ljubavi ništa. Ma kakva ljubav? Onda na fakturu. Rekao sam na fakturu, druže. Pa rekao sam ti da to, da sam ja nekad ovdje, pre nego što sam još bio u braku, tražio za kuću, auto, lovu, neku bogatu ženu. Sad me to ne zanima, nije mi to više do toga. Mare u Knez Mihajlovoj, puko akvarijum, ribe na sve strane. Ovo nije akvarijum, ovo je delfinarijum. Sima jeste... Spasić i Vjerica Radeta. To je samo za sladokusce. Danas kad se, druže, ponovo pojavim u gradu i kad budem šetao centrom grada, ljudi ima koji me budu gledali jutro, zakažu, evo ga ovaj manijak opet šeta, gleda ribe. Mare! Danas, tako je danas kad krenu... Samo viš, prilaze mi manijaci drugih vrsta. Da. Razmenjuju iskustva. Balavi, dovde. Mare, počelo proleće. Beži bre, budalo. Majk. Ajmo dalje. Kaže Damir, samo kineskinje, kad mi džvonjka da je ne razumem. Mm-hmm. Ali vidjet ćeš emociju. Ista emocija. Mare, care, ti kao Gaddafi. Preferiraš ukrajinske medicinske sestre. Tradicionalno nema šta. Ništa te, druže, razumeo nisam, ali evo poruku sam pročitao. Meni se baš dopao komšija, tužilac, zgodan baš. Tako, otvorite se, Elvira, kažite slobodno na koga se tajno ložite. Ovo ostaje samo između nas i stotina hiljada, dvestotina hiljada naših gledalaca. Ne brinite ništa, nećemo mi nikom reći. Ali je lepo, otvorite se. Verujem da Marko ipak koketira sa tom indignacijom prema emotivnoj vezi. Kad se desi hemija i ljubav, sve pada u vodu.
Joj, odbrane nema i to mu iskreno želim. Zaslužuje posle svega, hvala Milice, hvala, ali malo to meni deluje. Znate šta, ipak sam ja u zrelim godinama. Nije da ne verujem, bre, nego... Pričali smo ti si... Protrčao sam, bre, već život ceo. Ko u Oliverovoj pesmi. Stavim ja, ali ljubav, ljubav vjere nema. Ljubav vjere nema. Da, ne možeš da se... E sad, to, i taj prvi deo tog stiha je meni problematičan trenutno. Gledam ja. Gledam ja. A u ljubav svakako vjere nemam. U knjez Mihajlov, ti i konobar. Vidji ovu, a vidji ovu. Onu. Da. A, evo, kaže, zašto Ruška? Poslala nam je sliku Ruška Jakić, drži tortu 25 godina. Eto, čisto da znate šta rade svi oni muškarci u knjez Mihajlovoj i okolini, kad se uhvate kafića u kom je sunce, stave naočari, kao piju espresso, ono kao... Kao evo, samo svratio sam na kaficu, stavi naočare i samo op, gore, dole, gore, dole. Oči rade. Oči rade. Joj, oči, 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 čiča da umoči, a? Upravo, upravo. Kaže, jedna, evo, vidi, ova poruka pokazuje sve što ne valja u Srbiji. Ajmo. Srđane, veliki pozdrav, ali pola žena Srbije seče vene za Markom. Od jutro sija. Pozdrav, Zorica. Hvala, Zorica, to je neka novo za mene. Znači... Nemoj da seku vene, nemoj da se zaustavite to, nema od nasilja ništa, rešit ćemo. To ti kažem, čovječe. Rešit ćemo sve. Nećemo... Nema razloga da se seku vene. Imaš lepu košulju, hvala Ivana, draga. Da, bolje u bakicu. Pa ko mora, druže, ko mora, ja ne. Evo kaže Nikola, nema hleba bez motike, niti seksa bez svastike. Ali, realno, retko ko stigne zaista u tu situaciju, čar je u tome da to želiš, a nedostižno je, jel? La, naravno, pa niste idiot da uzmete ženu prijatelja svog, što kaže onaj narodnjak, ili to je bez veze. Pa ne bi bilo opevan u pesmi da se nije dešavalo. Pa naravno da se dešavalo. I dešava se, ali je ružno. Ali je ružno, od svih žena na svetu ti si uzao ženu prijatelja. Idi bre, čoveče, si normalan. E, viš, tu recimo postoji taj kod mene. Zato i postoji crna hronika, razumeš, kad se to raspećava. Kod mene postoji tu jedan stvarno drugarski odnos, bratski, što se to kaže, prema ženama moje braće, mojih prijatelja. Prosto to tako mora. Pošteđene su od tvoje strane. Tako je. Pa mislim, ajmo da vidimo dalje. Koja je ovo tema? 35 plus, imam šanse, baba ruža. Bakice, tu smo. Ja vas ništa danas ne razumem, starija sam. Koja je ovo tema? Jao, maco, ja. Maco. Maca pa ne razume. Ne, daj, ne. Maco, ne brinite kako ste obučeni, u studiju je toliko šareno da se uklapate kako god ste odeveni. Jeste, ovo je cirkus ovdje kod nas, tu su pokloni naših gledalaca, scenografija, svašta tu ima i još mi da... Kaže Zoran, Brnaba, Bakarec, to bih voleo da vidim, a viđao sam svašta. A sreo sam žena, ne znam im druže, se broj. Pa zar to da, zar može, to da budeš očevidac toga? Mi smo bolestan, naravno. Smo bolestan. Znao sam ja, Srđo, da će to da izađe. Već vidim da sam ti rekao. U kom pravcu ide. Mare, skidaj sako. Ne mogu, ako skinem sako, onda moram da skinem sve. Evo, kaže ti da ličiš na Sarapu sako. Ej, je, o, ej, ali sad. Nije, nije, evo. Hvale te, hvale te. Uglavnom... Možda bi ona da skineš sve, a da ostaneš samo u sakovu. I da okačiš fotoaparat oko vrata. I, imam ja i mantil. Sad može i mantil, Srđane, za ovo doba godine. Slušaj! U kako mi na Kalemegdanu neka taj mantil radio lepo. Da! Kad si bio manje poznat. Jeste, i uglavnom isto... Znali su te uži krugovi. Obično tu oko Kalemegdane, knjez Mihajlo. Među viđeniji manijacima si. Jednoga Mare... Mare manijak. Ostao ti samo onaj kožni prsluk iz tog perioda. Slušaj ovo, kaže jedna Milica. U periodu srednje škole, očevi drugarica i poneki teča. U periodu faksa, profesori naravno. Normalno. Hvala na iskrenosti, Milice. Normalno, sve to normalno. E, hvala Milice. Retko ko ovdje sme da se, uglavnom se zezaju svi na moj račun, ali ne smeju da se otvore, Srđo. Teča mare. Teča mare. Šta pali ljude koji se lože na inteligenciju? Možete biti sapioseksualac, neko koga kod druge osobe najviše privlači inteligencija.
Pa može inteligencija, ali ja više volim dobru nogu. Da te rekao hefta u mozak. Loži se na inteligenciju. Prepametna mi je ova moja, je, šta ću s njom. E, neko koga, kod druge osobe, da. A evo, da, to ne shvatite, kaže. Termin je tek postao šire poznat 2014. Pa normalno, o, sad da, u nova vremena, kad se pojavio izboru seksualne orijentacije na OkCupidu. Izvor ovog teksta je sajt Vice. Ima nas raznih nastranih. Kod nas u Srbiji je ovo sigurno bizarnost. Sandra, ovako kada vas pogledam, ništa meni to ne bi smetalo. Ni taj intelekt. Ni taj intelekt, ni to sve. Vi vidim imate... Zanemarit ćemo što ste pametni. Jel? Vi, tako je. To što ste inteligentni ćemo skloniti. To vi u vaša četiri zida budite pametni. U vaša četiri zida. Kaže, Edi, bravo. Moj mačak vas gleda i ne trepće, ali mjauče nešto. Pa sad je februar. Februar je, pa evo i pogled Mareta. Pa vidi mene. Mjau, mjau. A zamislite prave mačore. Da, mjau, mjau. Mare, vrati nekadašnji dedin sako. Sutra ću ga obući. Da li je, da vidimo, ne znaš šta je slast dok ne probaš svast. Dobro, za Mareta, devojku za jednu noć pronaći ćeš u banci. Gužva, šalter pun klijenata koji se staklenom preradom odvojeni od zaposlenih. Klijent tiho priča, zaposlena ne čuje, onda na sav glas kaže, dođite mi na rupu. Dobro, pa... Ako žena tako kaže, vi onda dođite tamo gdje ona rekla. Da, da. Šta sad tu u ima? U nekim drugim okolnostima, transkript bi bio potpuno, znaš, da čitaš. I ona je rekla, dođi mi na rupu. Da. Samo to, ništa više. A, nećemo čitati ime, ali kaže, ložim se na sve moje tango partnere. Mm-hmm. Na našeg prijatelja podsjeća. Da. Taj tango je strastvena igra, ali... Jeste, imamo mi prijatelja koji to igra i jeste, kaže da je to fenomenalno. Nama to deluje potpuno... Ovaj... Što bi rekao Slavko, dobit ćeš rak prostate. Toliko trljanja. A realno ništa. Ništa, da. Jeste. Ko tebe hiljadu. Ko tebe hiljadu, samo čekam kad će se uzmu. Nema više šta. Odkad znam za sebe, ložim se na Keanu Reevesa, muž zna i ne buni se. Dobro, Keanu je daleko, zato se muž i ne buni. Da vam je tu u komšiluku, da vidite kako bi se bunio. Bio ovaj, kako se zove, što liči na Keanu Reevesa glumac, bože, što je s koleginicom sad, Rasko Janković. Mm-hmm. To bi bilo zeznutno da mu je on komšija. Znaš, bilo bi... Uvek mi je prelepo sa vama, ali danas ste me ekstra nasmejali. Odlična tema, fantastični ste kao i uvek, budite drugari i objavite da neopisivo volim Sonjicu, škola Vožd Karađorđe. Pozdrav, Dragan iz Niša. E pa Sonjice iz Vožda Karađorđe, evo ti ga jedan Draganče, koji te obožava. Mi spajamo bre ovde, vidi čovječ. Svi spajate rastavljene, da... Kao mostovi na Morači. Dobih i ja mostovi na Mokraći. Na Mokraći. Dobih i ja neke komplimente. I mene hvale žene, Mare. I mene hvale. I treba da te hvale. Ajde, ti si skroman, čitaj čoveče. Neću, pa ja sam, evo šta, sama kaže oženjen. Samo gleduckam, kaže. Pa dobro, to što je oženjen... To znači da sam oženjen. Da, priča tu završena, jeste. Šta god probaš da... Pa ne, mislio sam sve i ti možda staviš na očer i ideš da šetaš po gradu. Meni je moja žena sasvim dovoljna, Mare. Ja ako krenem s tobom da šetam po gradu, ja ću se osjećati dosta neprijatno. Kao da je ova gluva, razumeš, i ne, vidi kako bi... Mare, smiri se. Čekaj, polako. Mislim, nisi ti tako, ali osjećao bi se. Oženjen si, oženjen sam. Kao kad mi prepričavaju svoje seksualne dogodovište, ne zanima me državi. Ne, a brate, znaš kako... Ljuda bi, brate... A znaš kako bilo dobro? Onda drugi put, pa treći. Tako da... Da, i to sad ide nekim svojim tokom. Mare, uđi slobodno, vidi da li dišem, neću ustajati da te ispratim. E, Majo, plava kosa. Kratka poruka, jasna stvar. Ovo već ima neku možda perspektivu. Ide muži izbor. Uđi slobodno, vidi. Dalje ide. Uđi slobodno, vidi da li diš. I neću ustajati da ti ispratim. Znam ja sam da nađem vrata. Ne brinite ništa. Majo, dobro. Proljeće na moje reume sljeće. Da, sad ima ljudi koji teško prihvataju ovako brzo proleće. Mare manijaku duboko ilegali. Istina, istina. Dobro sam se kamuflirao za izlazak napolje.
Mare, brate, prebaci neku, nemoj si cava. E, moj druže, ako budeš čekao ja da ti pomognem oko žena, neš, znaš već šta. Paho mi je se krsti slušajući vas. Dobro, što? Jeste, pa verujem da za nje... Zašto naopak? Ali mi nemamo tu vrstu odnosa, kako bi rekao. Dosta mi to gledamo tradicionalno, čini mi se, za njegove ukuse. Mi smo potpuno jedna kategorija ovo. Ja to čim kažem 35+, mnogi od njih kažu fuj. Ti dođeš do barely legal, a da, oni... Da, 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 ovi idu... I niže. Zamisla kažeš, e, Paho mi je, Mare, to ono, traži 35+, nešto. I bre, je li normalan? To je za crnu reku, jeba. Šta će s tom atoroštinom? Užas. Jao, Bože, beže mi ove poruke... E, bolji je i taj Maretov čovečiji sako nego one uske pantalone gde vire zglobovi. E to kad vidiš... Jest, da, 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 a, nije, pa sad je, Mare je tradicionalista, ja, pogledaj ga. Ja samo ponekad obučem te ovaj, uske pantalone koje nose samo primadone. Evo, Goran te opisao, ovaj, baš to kaže, Mare, juče obučen kao konobar, danas kao rumunski makro. Svaki dan po nešto. Kao Bora Todorović u Profesionalcu se preslačiš. Kao svaki dan nešto novo. Mare, ličiš mi na Vesića, ali bez naočara. U, nemoj da se vređam. Pa gde si našao tu sličnost? Miodrag. Idemo da vidimo dalje. Vidim, ima i onih koji insistiraju, Srđane, da seksa nema dok ne udare jaja. Jel' tako? Dobre, vi to... imate drugačije neke afinitete. Ja to poštujem, ali ne učestvujem. Pozdrav najboljoj ekipi. Šta ćemo ako Brnaba pošalje Marku ponudu, šta ćemo tad? Neće, kako? Dobro, dobro, momci, dobra, zabavna tema, Mare, ubosi 70% ljudi, tako radi, samo ne priznaju, bravo, Predra kaže. Eto, vidiš, pa moramo mi ovde jedni drugima da otvorimo dušu. Pa razgibavanje uvek služilo tome da jedni drugima kažemo šta mislimo. Sedenje, šta osjećamo? Sedenje u kafićima se zove Blay Watch. Blay Watch, jeste. Udario Mareta... Mačor u februaru, Mare na ulicama Beograda, gledajte samo na Nova S, tamo posla neće niko znati gde sam. Najseksi, evo Srđane, ovde će biti šanse kod Nine za obojicu, jer kaže, najseksi je dobar smisao za humor. Da, da, to je jedino oružje koje... Uvek, mi smo na to uvek i vatali, jel, obojica na priču. Teško baš da sam mogo... Daj samo da prestane da priča. Da, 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 evo, oću, pristajem. Samo ćuti. Mare, šta ćeš ako neka riba pristane? Borit će se junački. Videću, pa razmislit ću. Potomak je slavnog stepa. Šta je sa Vučićevim izjavama o Tajvanu? Znao sam da ćete mi upropastiti ovo lepo. A nemojte, sad je zbogom erekcija. Znači, gotovo je. I Nestora što tovare... Zaboravimo proleće, zaboravimo emocije. Jesi vidio šta Nestor mučeni... Sad će morati da menja rečnik, jer je uvredio opet Rome. Nisam vidio da je drugi put od onog u skupštini... Pa nije on shvatio da je nešto pogrešio. Nis, a ne razumijem kako će sad... Majke vam ga ciganjski. Ne, da, i sad će da bude... Sad već vidim, znaš, kao opet neka rasprava u skupštini. Nestore, šta kažeš? Romi. A Romi. Ali kako će onda ciganje... Rominjanje, ne znam. Rominjanje, da. Ne, ali on ne može prosto... Ne može da bude društveno prihvatio. Jače od njega je da to... Ajde, bez tamo cigani jedni. Ne vredi. A što se tiče Vučićeve izjave o Tajvanu, nepotrebno, ničim izazvano... Tajvan je vaš kako god da... Da ne govorim o odnosu koji, naravno, kao i svaki autokrata ima prema drugoj autokratskoj zemlji, a to je radite vi tamo šta god hoćete. Znači, može i ovo što radi Izrael u Gazi, može i to, ili što radi Rusija u Ukrajini, a mi ćemo opet da kažemo, mi podržavamo jednu Kinu. I što se mi petljamo u to? Pitao ga ovaj za Tajvan u redu... Mora kaže, u 10 sekundi, Kina je Tajvan i vi tamo radite šta god hoćete, mi ćemo vas podržati. Prvo, kako možda kažeš unapred da ćeš podržati nekoga, šta ako budu napravili tamo vojnu intervenciju i očistili taj prostor ko što vi radite? Ali sve rekao vrlo precizno u toj rečenici, kako god vi smatrate za shodno, sve ih poručite to slobodno, baš me briga Kina, to je Tajvan. Jezivo, jezivo odgovor u 10 sekundi. Imam 10 sekundi, ću vam reći. Možete da brojite? Bolje da ništa nisi rekao. Svaka sekunda je problematična od tih 10. Šta da vam kažem, ali... Jel, sad je što kaže Srđa, zbogom erekcijo. Čim nam Vučić dođe u epizodu, gotovo je sa zezanjem.
Da, evo, za ove vizualne grešnike, kakav si ti, Mare, kaže, pa nije zabranjeno pogledati u jelovnik iako nemaš nameru da jedeš. Tako je, prijatelju, tako je. Znam, ali kako ti kažem, konobari nisu blagonakloni na onog koji je ušao u restoran, seo i krenuo da gleda jelovnik. Pa dobro. If you know what I mean. Znaš, tako da... Ali može čovjek da uzme, šta, od gledanja nema selameta, ali nema. Nije ni greh neki gledati. Kad su lepe žene, pa moraš da pogledaš. Mare, ne obraćaj pažnju na peckave komentare, važno je da si uporan. Mislite da je to ključno, jel? Na svastiku se lože samo nacisti. I budisti. Dobro. I oni imaju svom... Srle, izvolite. Mare. Da. Aha, dobro, ništa, ovo je već ona standardna da je bolje, jel? Mare, dobar za provodađi... Mare je za provodađiju, ali da njega neko provodađiš. Dobro. On je roba. Izvozni artikl. Ne smijem, ovo nije baš... Pa koliko ima ovih poruka koje ne možda... Ima dosta toga. Dobro, pipava je tema, logično. Baš pipava. Hai, što se pipav, kaže. Vidi. Pipav sam i ja. Lepiš se za prste. Evo ga, moja žena ima drugaricu. Jeste malo mlađa, ali je ribetina. Kad sam video sliku njene keve, prvi put sam imao želju da probam trojku s majkom i čerkom. Evo ga, otvara se i Neša. Dobro, u redu. U redu je. Nisi jedini. S majkom i čerkom? Da. Je uspelo, šta kaže? Ne, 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 on je to naravno imao želju. Pa to sve ostaje na nivou želje. Kak? Pa gde to može? To ti je koji ono, što ti kažem, dodo. U filmovima. Pa naravno. Pa šta, kad si mali, šta, vidi, šta zamisliš? I tu bi ti tašta zvocala. Na... ne znam. Da. Slušaj ovo, Mare. Ajmo. Imamo ozbiljne ponude. Biljana kaže, plava 176/67, stambeno obezbeđena, privatni posao. U drugi brak unosim muža i dete od 37 godina. Ako si za, broj imaš. Dobro. Mare. Ponuda je korektna. Samo manite ovo, se to Mare, ode na tender. Ko u svojim 40-im nije na more vodio ćerku, njene drugarice u 20-im, taj ne zna šta je patnja. Bolestan si. Bolestan. Dobar dančko. Ja, da, bolestan si. Čekaj, u 40-im vodio... Ćerku i njene drugarice koje imaju po 20 godina. Pa što si ih ti vodio na more? Šta, nisu znale već same na odu? Konjino matora. On se ponudio. Kod te tata da vas vodi. Vi spavajte pozadi, ja ću da vozim. Bagro je jedna. Čerka ga sve vreme, tata bre. A, man. Ma nije dušo, pa to ne bi tata. Užas. Šta ti ima da je tuši? Šta? Pa računam da je mlada, da pomognem. Zatekne ga u sobi, pa ne da je ušuška, otkrila se. A ja vas sve doživljam isto. Grozno. Grozno! Pita Muja koje je seksualne orijentacije, on razmisli, kaže, dešnjak. Dobro. Sin Vesne Rivas, Keanu Rivas. Keanu Rivas, sin Vesne Rivas. Ja, kaže, Srki, ako si u braku, nisi slep. Zapravo sam slep. Ivana se loži na čolu još od 80-ih. Ovo je sve u redu. Čola je čola, jeb ga. Jeste. Idemo dalje. Marko, najskuplji je bračni seks. Pa ne znam sad na šta ste konkretno mislili. Srki, sladak si ti, ali si zauzet. Jesa, Mare, odu se. Ajde, Mare, ti ga prvi zalilaj. Katarina ti piše. Kaže, Mare, ako skineš tako, bit ćeš seksi Nole. Nole, seksoman, sećaš se. Ćao, dragi seksomani. Kako da ne. Srđan kaže, Marko, brate, ti i ja smo isti. Samo sam ja dva puta pogađao stativu, dva razvoda, oba puta posle razvoda kao da sam se rodio. Više ne ulazim u brak iako sam zaljubljive prirode. Ne isplati se. Ložim se na Slobodu Mićalović kao i pola Srbije, ali kad je vidim negde, boli koliko je moćna. Dobro, jeste. Boba je lepa žena, naravno. Bogati muškarac može sresti ženu bez novca i promeniti joj život, a žena sa novcem neće ni da pogleda muškarca bez love. Šta ćeš joj?
šta ćeš joj goljo? Ej, pa nije luda. Malo objasnila Jovana Jeremić, kako je rekla, ima one klipke. Muškarac koji nema pare, on mora pod hitno da nađe pare. Da nabavite pare, da, užas. Evo, kaže, kad smo već kod loženja, ja bih da pozdravim Olmana. Zoran. nije, Marija. Marija. Srki, ako si... Srki u Olmanu. Srki, ako si oženjen, nisi uštrojen. Nisam. Nisi. Ali sam beran. Ne, na sve razvedene, a udovice imamo, znači, Miroslave, da. To je pre bilo, sećamo se iz tih nekih ranijih vremena, pričali su, pa su, kaže, vidi kako ide, kaže, preskače udovičke plotove. Pa su obično to po selima je to bilo, pa ona sad jadna isprati muža, pa sama udovica i noću se skupljaju banditi oko kuće. Znaš, malo je to bilo drugačije nekad na selu. I tako da udovica, znači to je vaša... Aha, pa i endemski sifilis potamanio. Ide, pa teši je zato što nema više muža. Jao, gospodin. Ona jeca celu noć, a ona jeca, on je grli. Ne boj se, život ide dalje, ajde, da, molim te. Ajde, sad će 40 dana. Zamisli tog bandita, on dođe da je uhvati tako nespremnu ženu, jel, emotivno rastrojenu. Ajde. Ne boj se, komšinice, sve će biti u redu. Zavisi kakav je karakter. A uskroz te bolesti, kaže Tanja i smeje se. Da, danas je takva epizoda. Mare iskoristio prestupnu godinu, februar duži za jedan dan. Naj emisija, kaže Daniel, pozdrav majstori. A jedan Dragan kaže, gazi kuma kao puma. Gazi kuma kao puma. E sad ne znam da li je kuma. Ili može da bude. I jedno i drugo. Od vas dvojice najbolji je Srđan Stepanović. Dobro. Šta mislite u tog monstrumčića? Žena je imenica, a svastika zamenica. Vučić se loži na kinesku tablu. A to nije potajno. To nije, to je jasno ko dan. To je jasno. Današnja emisija vam je žešće džiberska, kaže Jovan. Dobro, može i tako. Neka Mare proba kao striper, pa nisam lud, još da se skidam go i da igram uz šipku. Ne možeš svojim kukom malo da muči. Ne ide to više, znam ja svoje limite u ovim godinama. Mare, ne slušaj dušmane, zadrži dedin sad. Jao što je dobar jedan advokat iz komšiluka, isti Antonio Banderas. Čitajte bre moje poruke, evo ga, stiže vas Vrbopuc, jeste Vrbopuc. Pored svega ovoga ja se pitam, je li normalno što se ložim na bivšeg još uvek? E, to je sad filozofsko pitanje. Da, ima tih slučajeva da se pomire čoveče posle nekoliko godina. Jeste. Evo ova Jennifer Lopez i Ben Affleck. Imam ja to u svojoj porodici, moja sestra... Tetke se razvela bila od svog supruga i ponovo su zajedno i sad su srećni nego ikad, deca im već velika i tako. Ima i tih situacija, a ima i onih situacija gde kad prođe neko vreme, pa vi sad ono, bivša devojka ili bivši partner u braku, kako god, prođe neko vreme, vi niste imali seks i kao, šta ćemo? I onda šta ćeš, pucaš na vrata koja već... Zaboravljeni hasovo. E sad, ako je i drugi partner za to raspoložen, ja, recimo, u takve akcije nikad ne bi ulazio. To šta je, završeno. Djenka, vratio si se, jes? Tako da, može da bude, a u ostalom i logično je. Pa logično je, a proveli ste neko vreme s partnerom tim u braku. Logično se ložite na njega, jel? Nekad ste se ložili. A zavisi. Ako on se baš njem do kraja smuči. Jel se čuješ sa bivšim možem? Ne, nek crkne stoka. To je češće, znaš. Idemo na reklame, 10.31, do kraja naravno vaše poruke, drago mi je što ste se otvorili ovako i što delite svoju intimu ovoga jutra sa nama. Još malo čitamo vaše poruke, imamo 5-6 minuta, kaže Mare za... Aha, Mare, za dobre mačore svaki mesec je februar. Bravo, druže, kaže, bravo. Kaže Jelena, super emisija danas, dobra tema za razvedene. Apropo gledanja na plaži, jedna simpa bakica je rekla, nekom gleda u izlog sa kolačima, ali kod kuće dolazi na ručak. Mare, ušio si Kolina Farela u gospođi. Gospodi. U gospodi. Gentleman, da. Ali to me dušno hvali. Hvala ti, Duki, lepi moj. Ljubavi. Eto.
ne možemo danas ono što nema veze s temom. Kaže Jeca, mislim da Srki ima opasnu ženu, sve vreme je rezervisan i vrlo oprezno bira reči kad se o njemu radi. Jeca, nije, nego prosto sam, takav sam, tako sam baš daren. Ono, držim se to, ovo što imam, to štitim. Čuvaš, jeste, tako je. Svoje ne dam, tuđe neću. Tako je, to je jedan dobar, okay. Dobar da, jedan pristup. Ja uživam u Maretovim dogodovštinama i tu. U njegovim tinejdžerskim ludorijama, da. To je... Milenko Zavlaćanski pokojni imao, ja ne znam da li to njegov u tom svom talk show, kako je bilo, kaže, za pametnog muškarca pola žene dosta. Istina. Libe Mare, dobro, povoljno glumim brata, javite se. Vi ste svakako bolestan čovjek. Srki, ciganija jednako Romanija. Nestoru se javite, on to zna. To, da, strašno. Nemojte da vređate braću Rome. Majče kaže, šta je ovo od jutro, seksualno razgibavanje? Seksualno. Pa onda nastavlja. Volela bih da sanjam Colina Farela iz mlađih dana. Uf, kakvi su to snovi bili. Da, da. A sad mi muž hrče na uvce. E, majče, od Colina Farela do... Sad bi ja opet nešto rekao, ali bit će Mare huli na brak. A šta treba da ima postere Colina Farela dok čovjek hrče? Jer ti sad jasan taj moj princip da svako spava svoje kući nakon što... Oh my. Hej, moj druže, hoću da hrčim, hrčem sam. Pa nije da si sam, imaš ti ardesu i ruskinju, ovdje pored žale se žene. One se žale što kašljem. A da, izvini. Da, da. A možda se žali što hrčem, ko zna. Presto je da kašlje, sad hrče. Od kako su žene došle u vojsku, više se ne zna koga. Dobro. Kaže Senko, je li Mare išao do toaleta da davi mačora? Nije, ma kada. Oh, ej bre, to ću posle kad dođem kući. Na poslu to raditi. I nakon šetnje po gradu. Da, sad kad odeš. Mare, na tebe se žene lože ko na Putina. Voljno zbog frizure je Bemliga. Da, da. Samo što on ima onu žućkasto sedu, jel? Markantnu. Srki, ako si oženjen, nisi slep. A rekao sam, slep sam. Slep sam. Ne vidim skoro pa ništa. Video bi ako bi danas popodne sa mnom prošetao kroz centar grada. Video bi dobro, vidiš, sigurno. Vidiš, poželiš i onda ode sve u majčinu. Ej, ne, dovoljno je. U našim godinama sediš, gledaš i uživaš. Ej. To ono, pričali smo kad se dvoje mladih ljube na klupi. Pre neki dan sam video to. Koliko je bre retko to sad? Ja ne znam, se vi mladi volite napolju, ljubite na klupi u parku. To je baš retko. Pre neki dan sam ponovo video. A mnogo ti često ideš i vodiš statistiku ko se ljubi. Ja, druže, pre 6 mjeseci sam vojeris. Eto, otkad dvoje mladih na klupi ne stižeš, Mar. Ne stižem. Dajte malo to. A ja volim sa strane, sednem, gledam novine, kokice i uživam. Idi dole kod bus stanice, azilanti su tamo, oni sede na klupi. Neko će se i poljubiti valjda u nekom momentu. Ne. De, oni noževi rade, burazer opusti, nema tu ljubavi. Užas, ubiše i ovog MMA borca. To nisu azilanti, druže moji, to su... Da. Lokalno stanovništvo. Znam. Dobro jutro, momci, pošto sam 45+, ložim se samo na dobro društvo i gledanje kroz sunčane cvike kao Mare. Pa evo, taman imaš partnera, tako. Sedite pa... Mada sam ja sam sebi dovoljan za tu vrstu boleštine. Au, kaže, skroz ste bolesni, jeste. A Biljana kaže, ko ne voli tuđe, ne voli ni svoje. Pozdrav. Tako je, Biljana ima onaj princip, ko nije za sebe, nije ni za drugoga. Jašt. Ima, pazi, dosta poruka je stiglo da ljudi, ono, ložim se na tu i tu osobu. Dobro. Sad ja ne znam, glupo mi da pročitam da nekom... Imamo jednu, Tijana polako ide ka tome da u finišu emisije bude izabrana za najperverzniju. Ja sam najbolesnija. Ložim se na Marka Đurića. I muž zna za sve to. I ne zezam se. Ne znam zašto, neka F dijagnoza. Nemojte me blokirati zbog ovoga. Ne, pa te već Biljana nije dobro. Nećemo Biljana. A možda sam već i blokirana jer me nikad ne čitate. Evo Biljana. Biljana, posle ove poruke čitat ćemo te redom. Pa i treba da se ložite. I Vučić se loži. Mislim, na... Istina mi ukus. Marko, kajel, reče, Marko se vraća u Srbiju. Joj, ko dosite i da dolazi. Kad se Marko u Srbiju vraća. Ko dosite i da dolazi. Idemo da vidimo još nekoliko vaših poruka. Prosto vas obožavam. Hvala, Lidija. Covid Farel, Nestor. Covid Farel. Nestor je Covid Farel. Šta je? Hajde. Ja ne znam.
znam kom... Tašta zetu u klozetu. Jo Bože. Da, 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 da. Jo Bože. Rekao sam ti ja kakav je naš narod, da? Narod. Oj, bolestan narod. Nema nam spasa. I nema, nema. Zato moramo se dobro izezati sa tom našom ludošću. Kaže Karlo. Ma kaka Ruška Jakić, lepo si rekao, 35 plus, ne 35 puta. Bukvalo izgleda kao Palpatin u rastavljivu zvezdu. Jo, svaka je čast. Pa vi ste luđi od nas. Najseksije kad se partner totalno i potpuno loži samo na tebe. To jeste tačno. To jeste tačno. I to ljudi koji su, evo, kao Srđe u srećnim brakovima, ili sećate se, ako u brakovima toga sad nema, u dugim nekim vezama, kad se najbolje upoznate sa svojim partnerom ili partnerkom, naravno da je tato najbolje, vidi, najopuštenije, je. Jeste, moraš jeste. Da, znaš, ovo na čemu ja insistiram, to za jednu noć, nije dobro. Nije čak ni za jednu noć, nego za pola noći. Za pola noći, jer svako spava u svom kretu, to smo rekli. Kaže, znači, treba stići do kuće. Vi tu pričate o ljubavi, Bože, svašta o seksu, a naša premijerka drži konferenciju za štampu. Šta je? Pa to je seks bez zaštite, Vesna. Jeste, i to samo što oni su za seksualni objekat uglavnom izabrali naš mozak. I predsednik, i premijerka, i svi naprednjaci, i ona udri, nas u da, da, mozak. Da. Samo menjaju poziciju. Kama sutra na našim da, da. Glavama. Kaže, pozdravi Švedske, moj bivši tast je jednu udovicu, kaže, rešio rečima, eto ti si sama, bespomoćna, treba ti neko pored sebe, ja ti preporučujem mene. Jao, jao, bandit jedan, a? Dobro, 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 svako se snalazi kako zna, ništa, sve je to meni u redu. Hvala Katarina, super ste, a Srđano, bravo za dostojanstvo, kako poštuje svoju životnu partnerku. Ja znam bravo, da neću da spavam na terasi. Tako je. Zato je Čikamare više puta ovde rekao, nemojte se ugledati na mene u tom slučaju, nego na mog brata Srđu. Kod njega je to ta stvar uspela, jel? Pa dobro, ima i takvih slučajeva. Ima, to je perverzija svoje vrste. Ima i to, da, ima i to nešto svoje. Mare je kao Bob iz Vrućeg vetra ili otac Makarije. Oče Makarije. Šta je to s njom? Da li je to vila koja... Da je Sotona u ovdje što bi kroz narod rekao dobro. Dobra. Nećete verovati, kaže jedna Tanja, ali ložim se na svog muža već 34 godine. Na današnji dan 90. smo se smuvali. Kapa dole. I čestitamo godišnji. I ovo bez trunke ironije, svaka vama čast. Tajm, kaže Gile. Čoveka koji, šta kaže Gile, vreme za svršavanje izgleda. Ajde, čoveka koja Gile, još malo Gile. Čoveka koji nema para, samo može da voli majka. Pa i ona te gleda kao, joj, golj, joj, jedan, tolke godine si sprca u dupe, gledaj koliko nemaš para. Ko te voli bez para? Kak? Jedino ćerka. Deda kaže, kako švalerisanje i kući sam dužan. E, dobro, kako švalerisanje? To košta, bro, ljudi, vidite koje je vreme. Mnogo još poruka ostalo, nažalost, ne koje vredi. Nismo mogli da pročitamo. Hvala vam za ovu fantastičnu epizodu. Dobro smo se ismejali i odosmo sad svi svako svojim putem u ovaj prolećni dan. Žene, dakle, u minjacima, vidimo se popodne. Na, Mare patrolira tu ulicama. Tu negde jeste tako je, Trg da. Republike ili tu negde ću danas popodne imam posla. Samo depilirane, i ostali stop. Jeste, vreme je sad to. Molim lepo, ne, neki standardi. Moraju da se znaju. Hvala vam lepo, razgovarali bi mi još s vama, ali program mora da ide dalje. Do sutra u 9. Pozdrav svima, ćao ljudi. Pozdrav.